Automedija. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Intervju. Napraviti balans u svom životu u današnje vreme, posebno kada smo mladi, je veoma teško. Moja današnja gošća je, moram priznati, to dobro uradila. Sa svojih 27 godina uspela da ostvari svoje snove iz detinjstva, da munjevitom brzinom stvori karijeru koju obećava, a da pritom ne izgubi pojem o pravim vrednostima. U nastavku Automedije saznaćete na koji način glumica Ana Franić vidi sve oko sebe. Ja sam Ana Franić, vi slušate Automediju, govorit ću vam o svom pogledu na život i nekim detaljima koje moj život čine dostojnim življenja. www.autobrief.com Autobrief, sadržaj koji osvaja. Autobrief.com Intervju. Postoji izreka koja kaže: pazite šta ćete poželjeti u životu, jer možda će vam se to i ostvariti. Moja današnja gošća, mlada glumica Ana Franić, je još od malih nogu želela da se bavi glumom. Za nju nije postojala alternativa. Iako po godinama mlada, njena karijera ima i tekako veliki staž. Na pozorišnoj sceni 14 predstava i već snimljenih 6 filmova. Posebno je došla da izražaja u filmu Diši duboko, što je bila njena prva glavna uloga. Nakon toga, Ana otvara velika vrata glumačke karijere. Pa to je bilo nešto što sam stvarno želela od malih nogu, iako kada to kažeš tako rano, nekako to i ne doživljavaju ozbiljno, što je normalno, jer mislim da ne postoji dete koje to barem jednom nije rekao. Ali kod mene stvarno se to nekako nastavilo i nijednog trenutka nije postojao alternativa, tako da u stvari ne znam ni šta bih uradila da nisam tada kada sam izašla prvi put i položila, jer nisam imala alternativu šta je to što bih drugo upisala, makar dok sledeće godine dok pokušam ponovno. Vrlo je retko da možete čuti posebno od jedne mlade osobe da govori o već zaboravljenim ljudskim osobinama koje smo nekako gurnuli u stranu. Život koji nas je naterao da naučimo da preživljavamo, zatvorio je negde međusobno poštovanje, a posebno brigu o drugim ljudima, kaže Ana. Živimo u tako vreme da je vrlo teško sresti čoveka nekako bez zadnje nade. Prosto u današnje vreme kada sretnete nekoga ko je spreman da vam pomogne, ili navikli smo se toliko na to da ja u startu mislim da taj neko sigurno ima zadnju nameru i da mi to nudi da bi me možda neke strane prevario. Tako da u današnje vreme sresti nekoga ko je spreman na bilo kakvu žrtvu zarad nekog drugog, bilo da ga dobro poznaje, ne, to je stvarno nešto čemu se ja divim. Ana kaže da je sklona nevoljama, ali i pored toga ne bi menjala svoj život ni u jednom trenutku. Život je čudna pojava i svašta nosi sa sobom, pa nekad se desi da nas onako vrlo bolno demantuje, tako da mislim da ne treba mnogo ni istračavati sa tim fiksnim stavom. Da li postoje nešto što te pokreće u životu, recimo neka vrsta strast? Pa svakako strast upravo prema tom životu, zato što sam shvatila da bez obzira na sve svoje lomove i padove i loše trenutke, to ja u stvari život mnogo volim i da se u principu se stvarno nikad ne predam koliko god da mi je teško, a osoba sam koja jeste na neki način sklona tome da onako upada i u teške trenutke, ali očigledno da me ta strast za životom i za time da postojim prosto, da me nekako stalno čupa na mu. Ana mi je otkrila da bi volila da vozi Chevrolet Aveo. Kaže da je za nju veoma bitno da auto bude manji i da naravno malo troši. Dobra je kuvarica, ali ne voli da kuva. Obožava sport, posebno rukomet, odbojku i ski skokove, ali ne podnosi motore. Smatra da je život na motoru i suviše kratak. Atina joj je omiljeni grad, a Duran Duran najdraži bend. Iako je uspela da ostvari svoje snove u poslu, ova mlada glumica postavila je sebi i druge ciljeve. Nešto što najviše želim, što bi bila najsrećnija, da se desi onako kako želim, je da imam porodicu, da imam decu, i mislim da je to važnije od bilo čega drugog. I eto, neka to bude neka moja velika ambicija za koju se nadam da će se ostvariti na najbolji mogući način. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interactive Medijska grupa.